Da li je moguće postati bogat radeći za platu? Ćao drugari, danas radimo jednu veoma važnu temu, odnosno pitaćemo ChatGPT. Tema je znači novac i bogatstvo. Pa da krenemo. Zašto većina ljudi nikad neće biti bogata? Zato što većina ljudi nikada ne preuzima odgovornost za svoj život. Oni čekaju da se nešto desi, da im se ponudi šansa i umjesto da preuzmu inicijativu žive u iluziji sigurnosti. Bogatstvo nije pitanje sreće, nego strategije. Moraš da razmišljaš kao investitor, kao preduzetnik i da preuzmeš rizik. Većina se boji rizika, pa ostaje zarobljena u proseku, dok oni koji preuzmu kontrolu i misle dugoročno postaju bogati. A da li je škola prevara? Gledaj, škola nije prevara sama po sebi, ali je sistem zastareo. Škola te uči da budeš radnik, da pratiš pravila, da čekaš plate. Ali bogati ljudi nisu postali bogati kroz školu. Oni su postali bogati kroz preduzetništvo, investiranje, razvijanje mindseta. Dakle, škola ti može dati osnovu, ali nije garant za bogatstvo. Ti biraš da li ćeš biti radnik ili da preuzmeš sudbinu u svoje ruke. Zašto pametni ljudi ostaju siromašni? Zato što pamet nije dovoljna. Inteligencija te može dovesti do teorijskih vrhunaca, ali ako ne znaš kako da prepoznaš priliku, kako da rizikuješ, kako da investiraš, ostaješ zaglavljen u sigurnoj zoni. Siromaštvo je često rezultat straha od akcije, ne nedostatka IQ-a. Pametni ljudi ostaju siromašni kad ne nauče da razmišljaju kao vlasnici, a ne kao zaposleni. Šta razlikuje bogate od prosječnih? Razlika je u načinu razmišljanja i akcije. Bogati ne pekaju da im prilika padne s neba, oni je stvaraju. Oni razmišljaju dugoročno, ulažu, stvaraju pasivne prihode. Prosječni ljudi rade za platu, zadovoljavaju se sigurnošću i ne postavljaju velike ciljeve. Mentalitet bogatih je da vide mogućnost, već drugi vide prepreke. I zato stiču bogatstvo. Koliko je mindset važan za novac? Mindset je apsolutno ključan. Bez ispravnog načina razmišljanja, sav novac na svetu ti neće značiti ništa. Moraš da veruješ da je bogatstvo moguće, da zaslužuješ uspeh, da novac radi za tebe, a ne obrnuto. Ljudi koji misle kao bogati deluju odvažno, preuzimaju rizik i to ih vodi ka novcu. Šta bi uradio danas da nemaš ništa? Prvo fokusirao bih se na to da dam vrednost. Ne bih gubio vrijeme na izgovore, odmah bih uzeo neku veštinu koju mogu da monetizujem. Našao bih klijente ili posao sa provizijom, ulagao bih u male biznise i odmah bih postavio osnovu. Nema čekanja. Uvek se vraćaš na akciju jer samo akcija stvara rezultate. Kako razmišlja milioner? Milioner razmišlja dugoročno. On ne traži instant rezultate, već se fokusira na ulaganja i stvaranje vrednosti. Razmišlja kao vlasnik, a ne kao potrošač. On traži prilike, prepoznaje tržišta, ulaže u ljude i ideju i nikada ne odustaje. Njegova perspektiva nije zarada, već stvaranje bogatstva koje traje. Reci mi, koja je najveća laž o novcu? Najveća laž o novcu je da je novac sam po sebi loš. Ljudi misle da je novac koren zla, a zapravo je samo alat. Novac nije cilj, novac je sredstvo. To što radiš s njim, kakav život gradiš, kakve prilike otvaraš, to je prava snaga. Zato se osloni na novac kao alat, a ne kao cilj i koristi ga da stvoriš slobodu. Da li je moguće postati bogat radeći za platu? Tehnički moguće je, ali je to izuzetno retko. Plata ti daje sigurnost, ali ne stvara bogatstvo. Ako želiš da postaneš bogat, moraš da imaš dodatne tokove prihoda, investicije ili biznis. Rad za platu ti može dati stabilan temelj, ali bogatstvo dolazi kada pređeš sa posla na vlasništvo. A reci mi, zašto neki ljudi rade ceo život i ostanu bez para? Zato što se zadovoljavaju rutinom i nikada ne preuzimaju rizik. Oni rade iste stvari, čekaju kraj meseca, nemaju viziju, niti ulažu u nove veštine. Oni misle da će stabilnost doći samo od sebe, ali to je laž. Da bi izašao iz siromaštva, moraš da prepoznaš priliku, da preuzmeš kontrolu, da rizikuješ i da stvoriš nešto svoje. A reci mi, da li je sreća važnija za uspeh ili je to samo izgovor? Sreća može da otvori neka vrata, ali uspeh je pre svega rezultat discipline, strategije i upornosti. Sreća ti daje priliku, ali ti moraš da iskoristiš. Najuspešniji ljudi nisu slučajno na vrhu. Oni su svakodnevno pravili prave poteze, dok su drugi čekali da se sreća pojavi. A reci mi, zašto bogati postaju bogatiji, a siromašni postaju siromašniji? Zato što bogati koriste novac kao alat. Oni ulažu, diverzifikuju rizik, koriste vreme i složeni rast kapitala. Siromašni se drže posla, troše sve što zarade i nikada ne ulaze u igre sa novcem. Bogati misle dugoročno, a siromašni se zadržavaju na kratkoročnom preživljavanju. Zato bogati rastu, a siromašni ostaju zaglavljeni. Da li je vreme važnije od novca? Naravno da jeste. Vreme je jedini resurs koji ne možeš da nadoknadiš. Novac možeš zaraditi, potrošiti i ponovo steći, ali vreme teče samo napred. Ako ga ne koristiš pametno, gubiš prilike koje se nikada neće vratiti. Zato najbogatiji ljudi upravljaju svojim vremenom jer znaju da je to jedina prava moć. Šta je prva stvar koju bi kupio, a kada zaradiš
$1.000.000 ili $1.000.000, svejedno. Prva stvar koju bih kupio nije luksuz, već investicija. Kupio bih nekretninu ili pokrenuo biznis koji će donositi pasivan prihod. Luksuz dolazi kasnije, kada sam siguran da moj novac radi za mene. Prvo postaviš temelje, a onda uživaš u plodovima. Koja je najgora finansijska odluka koju prave mladi? Najgora finansijska odluka koju mladi prave jeste odlaganje investiranja. Oni misle da će kasnije imati više para, pa odlažu male korake danas. A vreme je njihov najveći saveznik. Što pre počneš da ulažeš, iako su to sitni iznosi, dugoročno prave ogromnu razliku. Dakle, vreme i investicija su presudni. Da li treba rizikovati sve zbog bogatstva? Ne, brate, to je zabluda. Rizikovanje svega je ludost. Pravi milioneri prave promišljene, kontrolisane poteze. Ulažu deo, diverzifikuju rizike, postavljaju zaštitu. Nema potrebe da se kladiš sve na jednu kartu. Prava snaga je u balansu i strategiji. Zašto neki ljudi mrze bogate ljude? Zato što ne vide celu sliku. Lakše je kriviti bogate za svoje neuspehe nego preuzeti odgovornost i raditi na sebi. Mnogi se zaglave u mentalitetu žrtve. Misle da je bogatstvo pljačka, a ne rezultat rada. Ali istina je da bogati koriste strategiju, dok oni koji mrze samo ostaju zarobljeni u pasivnosti. Šta je važnije za bogatstvo? Znanje, rad ili veze? Najvažnije je znanje. Znanje ti daje mapu kako da upravljaš novcem, kako da gradiš sisteme i prepoznaješ prilike. Rad je suština, ali bez znanja radiš naslepo. Veze mogu pomoći, ali bez znanja ni veze ni rad neće doneti bogatstvo. Odlično. Hvala ti mnogo. Čuli ste, drugari, šta treba da radite. Idemo jako.